noć me proganja i hoće da pričam o smislu života. Zamisli. Pa kako ti je bilo diskoteci? Bez veze. Potrošila sam pola kilograma šminke da bi me startovali sve sami pacijenti. Pa svi kad se maca nisakim nismo. Maca, ne mogu da veram. Nije bilo frajera. Ma bilo je, ali slabo. Jel ti te nisi spavala celu noć? Da. Jo, ti si lepila za tog takmičenja. Ma je, matematika možda bude zanimljiva. Normalnim ljudima nije zanimljiva. E pa meni jeste. Mićo, kafa. Odma. Vera, ti si psihologa, dete ti ludi pred očima. Nisi ti dušo luda, ti si skompleksira. Ma nije reč o meni, Janja ima problem. Ja, kakav problem? Da nije trudna. Ma ne, tata, samo je luda. O čemu se radi, Maja? Pa to njeno takmičenje iz matematike. Pronašla je nešto što je zanima. No, Stanju, zanima vađenje kvadratnog korenja. Šta je sledeće integrale? Ne, Janja, zanima. Nije spavala celu noć, mislila da ide na žurke, spavala. Ne, vidim se da je Luka kao gorila s flautom. Tačno, Luka stvarno liči na flautu. A oni se trude da budu najbolji u školi, bi bili primećeni. No, zna se kako se to radi. Kupi se Honda CBR 500, pa se uleti u školsko dvorište pod punim glasom i svi te primete. Koliko smo samo opekotina od auspuha tebi lečili. Ma nemoj, ima ljudi sutra kad izumrete, ona će meni da pade na grbaču sa sve kosinosima. Pa ne mislimo mi tako brzo da umiremo. To ste nikad nešto. Šta gažete, kako sam se skockao, dolaze na poslovni partneri, hoću da ostavim utisak. Jo, ličiš na konobar, ajde donesi mi jedan kapućino. Mnogo si duhovita. Ste, dete, sedi, popi kafu. Šta je bilo, Mićo? Ko mi je oblačio ovo? Vera. Halo, Maja je. I ti si ta pika za minus 35. Ko iz diskoteki, ko ti dao moj broj telefona? Ja sam krenula X plus Y, na koje cet? Ne, to što sam ti rekla, odjebi, ne znači da mi se dopadaš. Ja da čekam da mi ga pokažeš. Ljubim te, ćao. Ko da ti ga pokaže? He? Gde si ti pošao? Na posao. Teško onom ko tebe plaća. Alo, dečko, ostavi me na miru, neću s tobom na slavu i nemoj da me zoveš više. Ideš na fakultet, a? Da, je li to neki problem? Pa nije problem, pitam sama. A misliš da nisam osetila taj sarkazam u glasu kao, šta ćeš ti na fakultetu? Ma šta vam je svima danas? Molim, ma izašla je Maja. Ma donesete te skripte, aj. Evo, sad još neko. Fatima. Dobar dan. Au, šta vam je to? Dnevna krema, šta je bilo? Konstatovao sam da me žena napustila. Kako? Odnela sve svoje stvari, ne javlja se već dve nedelje. Ili to i su joj oteli. Ali ne vidim razloga zašto bi me napustila. I pa sam joj za nju premio. A kakva je ona, pogledajte mene. Još me optužuje da skačem s teme na tema. A dobio sam onaj posao. Radim u domenu edukacije i zabave sa decom. Pino, šta radiš s decom? Kockam se s osmacima. A šta je sa tu edukativnom kockanju s osmacima? Pa uče da računa i socijalizuju se. Šta vam je? Ova dnevna krema me užasno zateže u jedan. Ma kiću, sve mi se skvarilo, ne znam kako da skinem. Pa džubre mi sipalo nešto u moju dnevnu kremu. Kako se druži, ajde bogate, si normalno, aj zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam zvao malo prije, ali Maja kod kuće. Jeste doli skripte? Nisam. Pa šta ste došli? Izvinite, doviđenje. Ajde bogate, doviđenje, sve dolazi u zvezda. Polufinale, Luka, ja jedem u buljičari, ona katička. Što ti je s lice? Ne, sve mi se zapeklo. Pa hoće da ti sastružim? Ma beži, bre, si normalna. Ma dobro, imala sam 94, Luka 100 poena. Taj mamas, bolje od tebe. Ma nema veze, važno smo zajedno prošli. Kako je pobeda slatka, e, kako su upukli. Kad je onaj bubuljičavi čoravi krenuo da plače. Ma neću da se smirim, ima da ih pobedimo, ma ne da ih pobedimo, nego da ih razvalimo. E, smiri se. Neću mama da se smirim, to je rat. Ma to takmičenje postoji da učite matematiku. Ne, svako takmičenje ima za cilj da pobediš, razvalit ćemo ih. Važno je učestvovati, razumeš? Pa ti učestvuj, ja pobeđujem. Ti si se pretvorila u monstrum. E, to je prvi korak u uspehu, ja sam monstrum, ja sam monstrum, ja sam... I monstrum i kreten. Povukla si na Miću. Eto šta je. Ajde, zvrckajte ceo dan, dobar dan. To za mene? Ne, za Maju.
bre, majmune, još jedno me okreneš, smestit ću ti batine i zgrada ću te proterati. Vera, šta je to? Mama, dnevna krema mi se strašno stegla. Češ da ti sastružim? Ma beži bre, si normalna, bio ti onaj kolega. Koji kolega? Neki klempavi. Klempavi, sad zna gde ja živim. Zna gde živiš, kupio ti ceću, otko sam znala da nije tvoj tip. Vera, zar ti ne znaš koji je moj tip frajera? Mislim da su svi tvoji tipovi u Zološkom vrtu. Brit Pit u Zološkom vrtu. Vera. Mala, vidiš što sam dobila tvoj... Ćuti, ovde se radi! Jo, nemoj da si ljubomorna. Ja ljubomorna, Maja, ja sam u polufinalu, ja sam odavno prerasla tvoj nivo. E, kad budeš bila mis mokre majice, onda se javi. Ja ne pravim karijeru na sisama, fuksetina. Ma živim život, mene proganjaju frajeri, šalju mi cveće, a ti sabiraš koliko maša i moša imaju krušaka. Ma u redu je, riba si, a ko te to zove? Pa, ovo mača što mi šali cveće. Alo, bre, majmure, šta hoćeš? Da. Ide, ide, Kiđa, malo sam se potprištila. Aj, zovem te. Sklopio sam milijonski ugovor. A, fino, sedi da ti kažem nešto. A što si ti tako crvena, jel? Jo! A što je bilo? Šta ti je, čoveče? Igla. Jao, srce, se ceo dan je tražim. Onda Zoki iz osmog ti digne čip. Ja dupliram, on kent, ja full četiri leta. Jao, Jovanoviću, gde će vam duša? Kakva duša, ti u smac igre kao deca. Oni jesu deca, čoveče. Kako deca, vidite kako blefiraju, jel mi dolazila žena? Ja večera spavam kod mama. Zašto? Da pobignem od onog manijaka što me proganja. Gde Vera? Vadi veš iz mašini. Šta je tu smešao? Ništa, gde je Janja? Neće večera, kaže, ne možeš da gubi vreme. To sa matematikom mi se uopšte ne dopada. Pa kad ti ne veriš u fizičko kažnjavanje, sutra će se uvjeti iz reka psihiraša. Hoćeš krvavo da mi platiš džukelo jedna, ofarbao si mi francuski večni matematil! Maja ovde. Ćao, moja Miodrag ovde. Izvini što te gnjavim, ali ono kad si mi rekla odjebi, strašno sam se napalio. Jel bi mogla još jednom da mi ponoviš? Evo, evo. Odjebi? Hvala ti. Napisao sam ti pesmu, hoćeš da čuješ? Ja hoću, ali ne sada, slušaj. Večeras će tata da me voze da spavam kod drugarice. Znaš da je ulica Kisele vode broj 5? Budi tamo u ponoć i kucaj na prvi prozor desno od vrata i budi upor, malo će da se foliram zbog drugarice. Prvi prozor desno u ponoć, razvaljujem. Ajde, ajde mi ponovio još jednom ono, molim te. Dobro. Odjebi. Hvala. I kako je bre sada x plus y jednako x na treći? Aha, dobro. Ovo je druga noć, kako ne spavaš. E pa kad budem pobedila, spavaću na lovorikama. Jo, danas je polufinale, samo dvoje opstaju, svi nekad... To je samo takmičenje. E sad se postavljaju temelji za život na leševima probati. Ma kakvi leševi, dete, kakvi leševi, ja te tako nisam vas pitala. Dobro je da nisi, danas bi bila glupa ko Maja. Ostavi ti Maju, nego gledaj sebe. Priberi se malo, lezi, odmori se... Ne mogu da spavam, danas je polufinale! Pa dobro, onda bubaj! Štreberu jedan! Šta je? Vidi, mi ćemo i podmetnu super lepa grašoljicu. Stavi ruku u kiselinu. Do lakta. Izgoreće će mi ruka. Tako se skidaš ovdje se kad se zalepi za ruku. Da. Moja se žena nije javljena. Nije, ona vas je ostavila jer ste ružni, prljavi, zli. Zašto mi nešte prazno šoljicu na okolo? Zato što mi miđa podmetno super lepak. Pa i onda sam ja lud, nego danas imam partiju pokrije na velikom odmoru. Imate karte iz različitih špilova. O, šta deca znaju? Ja, šta deca znaju, baš vas brinu. Dobar dan. Samo ste mi falili. Ja sam došao da porazgovaram sa vama u vezi Majinog čudnog ponašanja. Dobro, pustite Majinego, tamo što znate kako bi mogla da odlepim šoljicu, u pitanju je super lepak. Pa stavite ruku u kiselinu. Tačno. Počnite. E, gospodo, izuzetno mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim i prikažem projekciju plana našeg razvoja za iduću godinu koju ćemo razrađivati i produljivati. Šta je to?
Pa projekcija. Ja. Kako je gola ženska, Mićo? Pa stvarno ne razume. Ja, straž. Mi se dereš! Konju, razbiću te, ti si mrtav čovjek. To što sam ti izbušila gume na bicikli je samo početak. Kim to priča, Janja? S lukom, šta ti je s rukom? Kiselina, svojim lukom. Nije moj, prošli smo u finale, ili on ili ja. Izbušila si mu gume na biciklu. Nego da ima auto, stavila bi mu bombu. Šta je s dobom, Janja? Ništa, samo hoću da pobedim. Ako on pobedi, reći ću mu, nema seksa još godinu dana. Ako on izgubi? Pa skinut ću mu mrak. Lijepo je biti ambiciozan, ali ti ne biraš sredstva. Izvini, a šta fali mojim sredstvima? Na putu do uspeha čovjek ne smije da izgubi sam sebe i ljubav uvijek na kraju pobeđuje. I ovo počeće mi serija. Ipak sam ja razredni starešina, izbiću ja njoj ambiciju. Prvo je istukla dečka, onda mu izbušila gume. Ne! To... Ja! Stilo, znate kad će dete da vam položi maturu, kako zakljuje na spavanju, bandu razvojiću. Za onu platu, ovo da kupite na plastiju. Ovo je bata, mamce. Šta smo se ti ja posveđali, Mića? Pa da me ubiješ, ne znam. Ako je izgubila na takmičenju, ja je dajem 100 evra. Ako je dobila na takmičenju, ti je daješ 200 evra. Pusti mene. Zdravo, kako si prošla? Dva je izgubila sam. Znači su bili užas, ona i Luka koštra večina sve na bubok. Ja da... Igla. Igla, mama. Srce si, ceo dalje tražim.